Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas ćete imati priliku da se upoznate sa proizvodnim programom kompanije Pionir. Sa mnom u studiju je gospodin Milenko Bosanac. On je promoter proizvodnog programa Pionira za Južni Banat. Dobar dan, dobro vi nama došli. Dobar dan. Na samom početku pričamo malo o proizvodima, odnosno o hibridima kukuruza i suncokreta. Pa da, evo, Pionir je već duži vremenski period prisutan i u Srbiji i naravno to su neki proizvodi koji su već našli svoj udeo u tržištu. Ja bih tu prvenstveno istakao Pionirove hibride kukuruza i možda bih stavio akcenat na neku stariju genetiku koja je prisutnija u nekom dužem vremenskom intervalu i nešto što se pokazalo izuzetno stabilnim, rekao bih, onim najtežim godinama, najtežim uslovima proizvodnje kao što smo imali tokom 2012. I ovo je na neki način i poziv proizvođačima da im upravo ta godina bude jedan reper, jedna godina na osnovu koje će oni da vrše odabir hibrida za setvu tokom ove godine. Da li ćemo nešto da kažemo konkretno o hibridima ili su to zapravo svi oni hibridi koji naši poljoprivredni proizvođači već dobro poznaju kada je Pionir u pitanju? Da, ja bih ovdje za teren Južnog Banata prvenstveno izdvojio nekoliko hibrida iz nekoliko FAO grupa Zrenja. Prvenstveno tu mislim na hibride iz grupe Zrenja 500. Tu je pre svega hibrid F38, dakle jedan naš najprodavaniji i najadaptibilniji hibrid za teren Južnog Banata, kako tokom 2012. i 2013. pa rekao bih i dobri rezultati ovog hibrida su zabeleženi i u 2014. godini, rekao bih jednoj dobroj proizvodnoj godini. Naravno, kompanija Pionir je uvek nekako ispred ostalih, pa imate i neke novine, to je još jedna promotivna akcija. O čemu se radi? Da, u toku je promotivna akcija kojoj smo ime dali partnerska kupovina. O čemu se radi? Dakle, svi naši krajnji korisnici, naši kupci naših semena kod naših dilera, trgovaca, ostvarit će pravo 5% nižih cena ukoliko urade nekoliko stvari. To je da nam dokažu da su kupili to seme, jel? Da nam ostave deklaracije, odnosno ateste tih semena i, da kažem, jedna preporuka od strane promotera, takozvani zeleni list koji zajedno s proizvođačem popunjavamo u cilju odabira određenih hibrida, količina semena i tako dalje. Na koji način će samo oni da dokažu da su kupili seme? Na samom mestu prodaje, dakle sve se tu odrađuje, znači već određene tačke prodaje su pokrivene tom akcijom. Za sve informacije proizvođači, odnosno krajnji korisnici, kupci, mogu da se obrate direktno meni na telefon. Jeste. Naravno, ono što pretpostavljam da zanima naše poljoprivrednike je gde mogu da kupe Pionir semena i gde još mogu da saznaju neku informaciju koja ih zanima da je vezana za vašu kompaniju. Ja mogu reći da ovog momenta na tržištu se nalaze, rekao bih, gotovo svi hibridi naših semena kukuruza i to je ono što su glavne tačke prodaje pokrivene, rekao bih, kako poljoprivredne apoteke, tako i zemljoradničke zadruge. Možda bih iskoristio priliku da kažem da upravo izlaze iz semena naših hibrida suncokreta. Ja bih u ovom momentu stavio akcenat na hibrid L06. To je jedan hibrid koji je tokom 2014. godine pokazao jednu odličan stepen samooplodnje i rekao bih jednu visoku tolerantnost na neka gljivična oboljenja koja prate tu proizvodnju. Dakle, u svakom slučaju za sve informacije mogu da se obrate vama kao promoteru za naš Južni Banat, da dobiju sve informacije i o hibridima, ali i o ovoj promotivnoj akciji i naravno o mestima gde mogu da kupe Pionir semena. Apsolutno, moji telefoni su dostupni i odazvaću se na svaki poziv. Hvala vam na ovom gostovanju, verujem da će biti prilike da se ponovo družimo sa kompanijom Pionir. Hvala. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili uz nas.